Ono čime se on vodi je da nema sindikata bez članstva, kao što nema ni vojske bez generala. Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji, najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Cigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. Dok od nas u Srbiji jednostavno danas ne možete praktično nikog da natirate da izađe na ulici, prosto nemaju više ni želje, ni volje, ni snagi da se bore za neki bolji život. Mi trebamo da im čestitamo na tome. I vrlo brzo se pokazalo da su naši radnici izuzetno dobri. Da svuda u svetu toga ima, naravno u Srbiji još više. Znate kako, u državi Srbiji veoma teško. Nikada nije bilo govora o tome da neko plati posao, nikada nije bilo govora o tome da neko kupi diplomu, a mi nažalost od njih ne vidimo niku vajdu. Jednostavno, to je danas postao statusni simbol, kupiti diplomu, postati doktor. Pa naravno, zato što, znate kako, uvek je lakše baciti odgovornost na nekog ko je pre mene bio zadužen za neke stvari. Znači, sindikati su ovde postali praktično samo pokriće za neke loše stvari koje država treba da radi. To je diskriminacija, to nije u skladu sa Ustavom, ali je činjenica ta da dokle god su sindikati plaćeni od strane države, radnicima ne može da bude bolje. Leko toga, mislim, nismo u paranoji. Logično da je trebalo da budem diskreditovan na jedan najgrublji mogući način. To su ljudi koji vas savjetuju kako da uništite srpsku privredu. A ima nekoliko dela koji vrede, ne znam, po par hiljada evra, to je prosto nemoguće. Što više nekoga lažeš, on ti više veruje. Prosto tako ispada. Apoteci Anđela, akcija za vas. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca, Jakšićeva 4. Da vam kažem ponude u Apoteci Anđela kao na zapadu, a cene za srpski novčanik. Vaša Apoteka Anđela. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije je predsjednik Udruženih sindikata Srbije Sloga, Željko Veselinović. Željko, dobroveče i dobrodošli u emisiju. Dobroveče. Evo, malo ćemo večeras uz kafu o radnicima, o njihovim pravima, o vašem sindikalnom angažovanju. Prvo moram da vas pitam, u kakvom su položaju danas radnici? Pa ako ćemo iskreno, radnici se danas nalaze u jednom najnezavidnijem položaju u nekoj modernoj istoriji, da kažem, tog sindikalizma. Ako gledamo taj neki period od posle Drugog svetskog rata pa na ovamo, danas radnici u Srbiji, znači, imaju najniže prava u celom tom, da kažem, celom tom periodu koji je postojao. Znači, danas smo imali svedoci da je usvojen jedan veoma rigorozan zakon o radu, znači prošle godine u julu mesecu, koji je radnicima bukvalno i sve ono što su imali kao stečena prava obespravio, i samim ti su radnici postali, došli su u jednu situaciju da imaju jedan polurobovski položaj. Tako da stanje celokupnog radništva, celog sindikalnog pokreta je danas na veoma niskom nivou, pre svega zato što su zakoni tako strogi, a sa druge strane i ta nesložnost i razjedinjenost sindikata je doprinula tome da svi ti antiradnički zakoni budu veoma lako usvojeni bez neke velike pompe, bez velike bune. Svedoci smo kako se u Evropi za najmanje sitnice okupi po par stotina hiljada, pa čak nekad milioni više ljudi na ulicama gradova, u zemljama koje žive kudi kamo bolje nego što mi danas živimo, dok od nas u Srbiji jednostavno danas ne možete praktično nikog da natirate da izađe na ulicu, pa čak ni onda kada mu je posao u pitanju, kada je egzistencija njega i njegove porodice u pitanju, kada su takve neke, da kažem, elementarne stvari opstanka, znači ljudskog, vi ne možete ljude da isterate na ulicu da probaju da se, ajde da kažem ti, neki buntom izbore za neka svoja prava. A zbog čega smo toliko nesložni po tom pitanju? Pa to je jednostavno nama u principu
kao državi, kao radnicima, negde u toj nekoj tradiciji. Mi smo 500 godina bili po Turcima, znači 500 godina smo trpeli Turke, pa normalno da je veoma teško ljude izvući iz apatije, iz te melaholije u kojoj se nalaze. Možda je pre 15 godina 5. oktobra, znači možda je sva ta energija naroda istrošena, možda su oni tada očekivali neku bolju budućnost i prosto nemaju više ni želje, ni volje, ni snage da se bore za neki bolji život. Danas je jedna takva apatija među radnicima, danas nema te solidarnosti, one međusobne, gde bi ljudi trebali jedni drugi da podržavaju u slučaju kada se dešavaju, znači, štrajkovi u jednoj branši, da druga branša podrži i tako dalje. Imali smo priliku da je prošle godine, znači u zadnjih možda par meseci, prošle godine bilo nekoliko štrajkova. Prvo je bila policija, pa zatim bilo zdravstvo, pa su se tu naravno advokati pojavili, pa prosveta i dan danas. Jedini istrajali. Jedini su istrajali i prosto ja moram da kažem da advokati moraju svima nama da budu kao primer, znači kako jedan štrajk ili jedan protest posle 4 meseca može dovesti do toga da vam apsolutno svi zahtevi budu ispunjeni. I to jedinstvo koje su advokati pokazali i uprkos pokušajima države da formira neke druge advokatske komore, uz pokušaj da ih razbije, da rasturi to jedinstvo, uz pokušaj da javno mnjenje okrene protiv advokata, oni su posle 4 meseca upornosti uspeli da bukvalno izdejstvuju maltene sve ono što su tražili i jednostavno mi trebamo da im čestitamo na tome. Čini mi se da i prosveta za sada dosta dobro stoji, iako su i oni uslovno rečeno razjedinjeni, ipak se za sada dosta dobro drže i evo već ulaze u drugo polugodište sa štrajkovima i prosto moramo učiti na tim nekim primjerima gde to možemo ostvariti neke pozitivne pomake, gde možemo ostvariti neke zahteve, a tamo gde je to negativno, znači da to izvučemo neke pouke. Ali je činjenica, znači da solidarnost, sloga i zajedništvo je nešto bez čega mi ne možemo. Koliko bi se svi sindikati u Srbiji ujedinili, makar u onim trenucima kada su neke krucijalne stvari bitne za sve radnike Srbije i građane Srbije, mislim da bi svima bilo bolje. Ali nažalost, eto, imali smo priliku da je zakon o radu prošao kako je prošao, bez ujedinjenja sindikata, bez velike neke buke. Posle toga smo imali smanjenje plata u javnom sektoru, svi su krenuli separatno da štrajkuju i videli smo da prosto niko tu ne može da izvuče nikakav benefit, niti da ostvari neke svoje zahteve, osim naravno advokata koji u suštinu nisu radnici, oni su više preduzetnici, jednostavno i poslodavci, ali su uspeli, znači, kao što sam već rekao, se ne ponavljaju, znači da tom nekom slogom i trajnošću ostvare se svoj zahtjev. A samo slušamo to da svi bi mi da primamo plata, ali ne i da radimo. Koliko ima istine u tome? Pa znate kako, istine, ja se sa tim potpuno ne slažem. Znači, mi imamo izjave u poslednje vreme da jednostavno kažu, eto, mi hoćemo preko hleba pogače, ne znam, naši radnici hoće da ne rade, da primaju platu, prosto to nije tačno. Ja dolazim iz kompanije, znači moja baza, znači gde sam nekada radio, je kompanija US Steel, znači možda po meni najuspešnija privatizacija svih vremena u Srbiji. Znači pričamo o tome šta su radnici dobili posle te privatizacije, ne o samom činu kako je do nje došlo. I vrlo brzo se pokazalo da su naši radnici izuzetno dobri. Kada vi zaposlenom u nekoj fabrici omogućite da prima redovnu zaradu, da ta zarada bude čak i ne pristojna, nego da bude i visoka, vi onda radnike možete da motivišete, znači da daju sve od sebe. Mi smo imali prilike da su radnici ostajali, jako to možda nije bilo u skladu sa zakonom, ali su sami želi da ostanu po 2 ili 3 smene, zato što je svaki minut bukvalno bio plaćen. I kada vi imate jedan odnos poslodavca prema zaposlenom na jednom tako visokom nivou, onda možete da vidite kako su radnici tamo radili. Naravno da se nerad nije trpeo, naravno da su svi oni koji su kršili radnu disciplinu dobijali otkaz ili dobijali druge sankcije, ali činjenica da su praktično svi radili, znači davali maksimum od sebe. I ne samo u US Steelu, u mnogim drugim kompanijama su ljudi, znači, radili, pa čak i kada ne primaju plate. Ali kod nas je, nažalost, postala takva jedna fama da su radnici paraziti, da su pogotovo oni koji rade u javnom sektoru, da su to sve neradnici, da su to ljudi koji su se zaposlili putem nekih političkih veza i koji jednostavno dolaze na posao samo da bi igrali igrice, da bi, ne znam, popili kafu i tako dalje, što ne mogu da kažem da toga i nema. Mislim, to je logično da svuda u svetu toga ima, naravno u Srbiji još više, ali je potpuno netačno da su radnici paraziti, da radnici hoće preko hleba pogaču. Znači, naši radnici hoće posao,
i hoće da, mogu, hoće da tu svoju platu zarade, znači da im neko da posao, ne može radnik da ga izmišlja, nego mora poslodavac da mu taj posao da. A da li će doći nekada do toga da se ljudi ne zapošljavaju partijski, već da se stvarno biraju stručni ljudi? Pa znate kako, u državi Srbiji veoma teško, zato što kod nas je, da kažem, ta državna ili javna preduzeća se praktično gledaju kao partijski plen. I koja god vlast da dođe, oni jednostavno taj partijski plen ne žele da ispuste i na neki način kroz zapošljavanje tih partijskih činovnika ili ljudi koji su članovi partije, oni prosto zadovoljavaju nečije potrebe i time što su nekome nešto obećali da radi za njih za vreme izbora i tako dalje. I dokle god bude tako, ja sam siguran da će ne samo država da propada, nego će sva ta javna preduzeća da propada, jer vi jednostavno na čelima određenih preduzeća nemate ljude koji su stručni, koji su kompetentni da vode taj posao, nego ljudi koji su partijski podobni. I onda dolazimo u situaciju da su danas maltene sva državna preduzeća gubitaši, da su maltene sva državna preduzeća koja jednostavno bi trebali da budu profitabilna, prosto gubitaši, jer se iz njih ispumpava novac, iz njih se izvlači novac za raznorazne sponzorstva, donacije i tako dalje, zapošljavaju se prekobrojni ljudi i jednostavno ja mislim da to može prestati tek onda u onom trenutku kada Srbija, odnosno ako Srbija bude imala priliku, ja nisam optimista po tom pitanju, da privreda bude jaka. Jer vi kad imate jaku privredu, u privredi su vam logično svuda u svetu plate mnogo veće nego u javnom sektoru. I kada imate fabrike, kada imate firme, male i srednje preduzeće gde radnici mogu se zaposliti da prime platu veću nego što bi primio kao neki činovnik u opštini, onda će to sigurno tako prestati, zato što više neće biti jagma za zapošljavanjem u državnim preduzećima, nego će biti jagma za privatnim preduzećima. Nažalost, kod nas to veoma, veoma teško može da dođe, takvo vreme, mi više nismo geostrateški zemlja koja može da otvara velike sisteme, velike fabrike, mi smo danas, ja to volim često da kažem, zemlja jedne obične šrafcige industrije, jer danas su najveći, ajde da kažem, izvoznici ili najveći proizvođači u Srbiji, upravo fabrike koje sklapaju neke delove, znači sklapaju kablove ili ne znam, neke druge delove, elektroosigurače za autoindustriju, za neku drugu industriju, i to je prosto, ajde da kažem, prosta radna snaga, tu imate da ubadate jedan kabel u drugi, tu ne postoji, nemate potrebe da imate visoko obrazovanu radnu snagu, i dokle god je tako, dokle god privatnici u svojim firmama, znači radnike drže za minimalac, pritom ih izrabljujući na najgori mogući način, neki čak rade ispod minimalca pa moraju poslodavcima da vraćaju novac na ruke i tako dalje, dokle god takva situacija, znači prosto ne verujem da će bilo šta u Srbiji se poboljša, pogotovo u tim državnim preduzećima, i dalje će ta državna preduzeća biti jagma za državnim preduzećima, znači da partijski kadrovi tamo ulaze, da podobni kadrovi ulaze. Mislim, mnogo je primjera gde su ti neki nestručni, nesposobni partijski kadri upropastili, znači, preduzeća, i kažem, to bi trebalo mnogo dugo vreme da se svi oni, da kažem, stave na spisak i na listu, i ne, da se naređuju svi oni koji su upropastili srpsku privredu. Ali danas imamo situaciju da deca, recimo, još osnovne škole kreću sa pričom, ja kad završim školu platit ću posao, kupit ću neko radno mesto. Pa, nažalost, to je poremećen sistem vrednosti. Znači, ja kada sam išao u školu, radio sam, potičem iz radničke porodice, roditelji su mi radili u Železari Smederevo, babe i dede, znači sam bukvalno treća generacija, i svi smo mi u tom trenutku školovali se da jednog dana postanemo radnici Železare ili nekog drugog preduzeća u Smederevu. Nikada nije bilo govora o tome da neko plati posao, nikada nije bilo govora o tome da neko kupi diplomu, da nešto uradi, znači što je protivzakonito, ili da jednostavno dođe u situaciju da jednostavno, eto tako, zapošljava se na neke potpuno nelegalne načine. Nažalost, sve ove decenije, već je ovo već treća decenija unazad, su dovele do toga da se poremeti u sistem vrednosti, da deci više nisu uzor roditelji, nisu uzor nastavnici, kad se roditelji muče, sastavljaju jedva kraj sa krajem, kada nastavnici rade za platu od 35-40 hiljada dinara, onda jednostavno deca u celom tom sistemu razmišljaju o tome da škola prosto nije ni potrebna, da je jednostavnije, lakše kupiti neku diplomu, završiti neku školu, kupiti neku diplomu i posle dati još možda neki novac, negde zaposliti se u nekom javnom preduzeću. Jednostavno vidite da zašto bi neko učio,
zašto bi se neko mučio, zašto bi morao da kupuje knjige, plaća stan, ne znam, radi na sebi, kada jednostavno ukoliko ima novca može da ode, znači kao u bilo koji kiosk, da kupi neku diplomu, naruči nekog fakulteta i da onda sa tom diplomom ode u neko javno preduzeće, ponudi nekom direktoru ili ne znam, nekom odgovornom licu određeni novac i zaposli se recimo i reši svoj problem za sva vremena, dok nažalost deca, ali to mogu samo ali deca imućni ljudi. Ali zato danas imamo toliko stručnjaka, samo zbog te kupovine diploma. Baš tako, ja sam skoro čuo jedan frapantan podatak, a to je da recimo da je bivša Jugoslavija sa 22 miliona stanovnika imala negde oko 200 doktora nauka. A da današnja Srbija koja ima, ne znam, tri puta manje stanovnika ima preko 4000 doktora nauka. I prosto dođete u jednu situaciju da vidite koliko je to devalvirano, koliko danas imate tih, nazovi, kvazi stručnjaka, od kojih su svi, ne znam, doktori i svi negde rade neke odgovorne poslove, a mi, nažalost, od njih ne vidimo niku vajdu. Jednostavno, to je danas postao statusni simbol, kupiti diplomu, postati doktor, ili, ne znam, inženjer, ili šta god da je u pitanju, prosto samo tako, postati, znači, neko i nešto i samim time ste kupili neku ulaznicu za neko elitno društvo, za neki svet, što je, opet kažem, potpuno poremećen sistem vrednosti, ali opet i država tako je mora da reaguje. Ukoliko vi imate takvu situaciju da vidite da je odjedan put narastao, ne znam, broj doktora nauka, da je narastao broj tih visoko obrazovanih ljudi, da je narastao broj tih nekih privatnih univerziteta i fakulteta gde se diplome štancuju, znači bez ikakvih problema, onda prosto dođete u situaciju da se zapitate zašto država ne reaguje, jer niko to ne može da spreči. To je pojava koja traja već dugo godine, znači nije to pojava od juče. Vi imate danas situaciju da vam, ne znam, ogromna preduzeća u državi vode ljudi koji su diplomirali sa 55 ili 60 godina. Pa mislim, ako završiš fakultet u 55 ili 60 godina i vodiš firmu koja ima 17 ili 18 ili 20 hiljada radnika, recimo Železnice Srbije, onda je to problem, onda neko treba da dođe da ispita i da kaže, čekajte ljudi, pa da li je to moguće, da li je to realno, da li to uopšte ima smisla. Ali nažalost, jednostavno, eto, tu nisu se nadali bez obzira tog mesta, pa onda smo kasno. Problem je u tome što prosto niko time ne želi da se bavi, nego svi jednostavno puštaju da to ide tim nekim svojim tokom, verovatno zato što samima, onima koji su na vlasti, ne govorim konkretno ovoj sadašnjoj vlasti, nego svim prethodnim vlastima, je takav neki sistem odgovarao i jednostavno ovi koji dođu, koji naslede, jednostavno vide da je to sistem koji funkcioniše, prosto puste ga. Znači, niko ne želi da se bavi tim nekim uzrocima problema, jednostavno. Mi imamo posledice, ali tim uzrocima se niko ne bavi. Kad smo već kod vlasti, imamo mnogo privatizacija koje su loše sprovedene. I ovde u Kruševcu. A svaka vlast optužuje onu prethodnu, a svi su na neki način bili učesnici te privatizacije. Pa naravno, zato što, znate kako, uvek je lakše baciti odgovornost na nekog ko je pre mene bio zadužen za neke stvari. Odgovornost je praktično na svima. Vi imate situaciju da vam, recimo, današnja vlast krivi onu bivšu za sve neuspešne poteze, a oni su na vlasti već 3 godine, a situacija je sve gore i gora. Isto i oni prethodni su pričali da su oni pre njih, znači, krivi za sve, a za sve je krivi Milošević. Prosto svako, kao što ste rekli, krivi nekog iza sebe. Ali poenta u tome je da te loše privatizacije, sam način privatizacije firme nije bio sporan. Logično je da smo mi 2000. godine, kažem, ulaskom u neko demokratsko društvo, morali da promenimo i taj sistem funkcionisanja fabrika. Nije više moglo biti ništa društveno, nije moglo biti čak, mnoge firme nisu mogli biti državne. Ali način na koji su te privatizacije sprovedene je bio kriminalan i to je veliki problem. Da li je to neko radio zato što to nije znao? Da li je neko radio zato što je hteo određene grupacije ljudi ili tajkunima da dozvoli da pokupuju, ne znam, zemljišta koje su vredna, pa ne znam, kupi firmu za male pare, otpusti radnike, onda na tom zemljištu sagradi neki tržni centar ili stambene blokove ili tako dalje. I zbog nekog drugog razloga da možda neki novac koji nije legalno stečen opere kroz te firme i tako dalje, ali činjenica su da je ta kriminalna privatizacija bukvalno upropastila Radnički pokret Srbije. Mi smo da kažem, pre 10 ili 15 godina bili zemlja koja imala stvarno razvijenu industriju. Ne u smislu da je ta industrija radila i proizvodila, ali smo imali velike sisteme, gigante, kao što su, ne znam, bili Zastava iz Kragujevca, pa je mašinska industrija Niš, elektronska industrija Niš, pa samo Kruševac, koliko je bilo radnika u 14. oktobru, pa Kruševac je nekad imao na svakom ulazu u grad po nekoliko fabrika. Apsolutno tako. Danas imate situaciju da je prosto Kruševac
takva situacija da ne možete da kažete, osim tih nekih malih firmi koje su nekad bile velike, kao recimo Merima, pa je to sad Henkel, pa Duropak i tako dalje, te neke firme koje su, ajde da kažem, uslovno rečeno male firmice, one su praktično već u sistemu postale male i srednje preduzeća, da one opstaju, od recimo veliki giganti kao što je, ne znam, bio 14. oktobar, da je primer, gde neko nije primio 24 zarade, pa i Trajali u velikom problemu, Župa je zatvorena, znači bukvalno... Dobro, imamo Cooper Tire, on je... Cooper Tire, da, on je, da kažem, eto, jedna pozitivna ovaj, privatizacija koju ja, kažem, bez obzira na probleme koji se nalaze, mogu samo da pozdravim, ali u svakom slučaju, kažem, cijela Srbija je došla do toga da jednostavno su sve te velike fabrike ugašene. I da sve te velike fabrike su prosto samim tim nekim prirodnim odlivom, napuštanjem ljudi, dobijanjem nekih socijalnih programa, su ostajale bez radnika i to se ide na onaj sistem kao što evo sad imamo ovoj firmu u restrukturiranju, bukvalno da se ide na to da firme odu ili u stečaj, ili da jednostavno se prirodnim nekim odlivom ugase i da jednostavno te firme više ne postoje. Nažalost, to je ono što sam rekao, da mi vjerovatno u nekim planovima nekih svetskih moćnika nismo država koja može da se bavi krupnom industrijom, time će da se bavi neki mnogo jači od nas, jer će imati monopol. Mi smo, nažalost, negde otprilike bačeni na neki kolonijalni nivo, gde možemo da se bavimo samo nekim sitnim stvarima, možda nekom poljoprivredom, možda tom nekom šrafcigen industrijom, ali, nažalost, kažem, sve vlasti u proteklih 15 godina snose dobar deo odgovornosti, znači, pa čak i, ne kažem 15 godina, nego 25 godina, slobodno mogu da kažem, snose veliki deo odgovornosti za ko više, ko manje, to je sad teško meriti na kantar, ali svi snose odgovornost zato što smo došli u ovu situaciju koju se danas nalazi. A rekli ste šanse u poljoprivredi, ali meni se čini da nekako ljudi obično beže od poljoprivrede. Pa da, beže od poljoprivrede zato što imate problem sa time da je naš današnji izvoz, znači ja mogu da kažem jedan primjer, recimo da, a ukoliko merite u radnim časovima, kada se mere radni časovi, 1000 radnih sati na njivi, odnosno recimo najprostoje poljoprivredne proizvodnje, to je znači žito, 1000 radnih sati na njivi vredi kao jedan sat rada u Boeingu. Znači potpuno je obezvređen rad na selu, potpuno je poljoprivreda zapostavljena. Zapostavljena iz prostog razloga zato što vi danas ne možete da omogućite ljudima koji su na selu da mogu da dobiju određene mašine, da mogu da dobiju opremu, da dobiju neke stvari podsticaje u države da bi mogli time da se bave. Naš stočni fond je danas na nekom nivou, ne znam koliko slabiji nego što je bio pre 100 i kusur godina. Traktori koji se danas kod nas koriste, to su sve IMT-ovi traktori stari preko 25 ili 30 godina. I onda imate jedan problem da ne možete da ljudi koji bi možda želeli da se vrate na selo da rade, jer masa ljudi nekad imamo tu migraciju u bivšoj Jugoslaviji, su ljudi sa sela odlazili u velike gradove, zapošljavali su u fabrikama, sela ostala pusta. Veliki broj tih ljudi bi se danas vratio na selo, ja sam uveren u to. Znači, znam ja mnogo ljudi koji bi se vratili, ali prosto nemaju gde se vrate. Gola zemlja nije dovoljno. Vi morate da imate, da kažem, opremu, mehanizaciju, morate da imate, da kažem, mogućnost da se time bavite. Da uložite, pa da, ne znam, nekoliko godina čekate da dođe do toga da, ne znam, neki poljoprivredni proizvod počne da, ne znam, može da se prodaje, da se distribuira na tržištu, a vi morate te godine da živite. Onda imamo drugi problem što se mi bavimo samo onom osnovnom poljoprivredom, znači onim klasičnim sirovinama. Mi nemamo fabrike, znači mogli bismo, s obzirom da je država Srbije poznata po tome da ima Vojvodinu i ne znam sve ostalo, da se prave recimo fabrike koje bi mogle da proizvode sokove, džemove, te gotove proizvode, znači koji bi sutra mogli da se distribuiraju negde na neko tržište, da li Rusije, da li Evropske unije, pa i u samoj Srbiji. Mi nažalost toga nemamo. Mi danas dolazimo do toga da, ne znam, Slovenci, Fruktal ili Coca-Cola kupuju, znači, te neke naše uspešne fabrike. Čim neka naša fabrika malo iskoče, onda je oni kupe i prosto mi nemamo ni tu zaštitu domaće proizvodnje. Ja sam često puta govorio da bi, ali opet, nažalost, to zavisi od vlasti koja nikad nije bila spremna na to, da je u određenim zemljama, pogotovo u Evropskoj uniji, oni štite domaću proizvodnju. Pa recimo imate situaciju da u Francuskoj, Nemačkoj i nekim drugim zemljama sva državna ili javna preduzeća dužna su da 50 do 70% svojih, da kažem, potreba, sirovina, da li su to sirovine, da li su to vozila, da li je to nešto drugo, nabavljaju domaćih proizvođača. To je zakonom tako regulisano, da ne mogu da kupe
nešto više od određenog procenta bilo šta iz inostranstva. Kod nas to nije tako. Kod nas domaći proizvođači nemaju prednost u odnosu na strane. I naravno nameštanje tendera, nameštanje drugih stvari prosto ugušilo veliki deo naših firmi koji su mogli da rade za neke velike državne sisteme, oni to nisu mogli da rade zato što, evo, pa imali smo primjer evo i ovde u Trajalu, da ne znam, Trajal nije mogao da ili nisu određene državne ustanove kad su se pravili putevi i tako dalje, nisu kupovali, dok je bio privatni vlasnik, znači nisu kupovali sirovine od Trajala, nego su uvozili iz Bugarske ili iz Grčke i tako dalje. Na taj način je prosto domaća industrija i domaća proizvodnja uništena. Građevinska firma Vlasina Sigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji, najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sopstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Cigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo. U apoteci Anđela akcija za vas. Svakodnevni popust za penzionere od 10%. Izdvajamo širok asortiman preparata uz najpovoljnije cene. Apoteka Anđela na 4 lokacije u gradu. Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Bivolje preko puta Doma zdravlja, Stara pijaca Jakšićeva 4. Da vam kažem ponude u apoteci Anđela kao na zapadu, a cene za srpski novčanik. Vaša apoteka Anđela. Vlasinac nekretnine. Prodaja useljivih stanova iz vlasništva bez provizije na ekskluzivnim lokacijama kod fontane i kod škole Nada Popović. Prodaja ostalih nekretnina sa minimalnom provizijom od 1%. Ponuda stanova u izgradnji u Bronxu iz ambulante i kod škole Jovan Popović u Bosanskoj ulici po veoma povoljnim cenama. Vlasinac nekretnine, Ćirilo i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 442960. Vi ste pre 15 godina počeli da se bavite sindikalnim poslom. Koliko je lošija situacija sada nego što je bila pre 15 godina? Pa ja sam pre 15 godina, kažem, bio prilično mlad kada sam počeo se bavim tim poslom, imajući neke svoje ideale i neke vizije kako bi to trebalo da bude. Danas, iako sam relativno mlad i dalje u godinama, dosta dugo se bavim ovim poslom i prošao sam sve instance, znači od poverenika, znači od poverenika u pogonu, smenskog poverenika pa do predsednika Republičkog sindikata. I problem je u tome što čini mi se da nikada lošija situacija, kao što sam rekao na početku, nije bila po radnike Srbije, ali nikad socijalni dijalog nije bio na nižem nivou. Vi danas u Srbiji uopšte nemate socijalni dijalog. Imali smo priliku pre nekih meseci ili dva dana da je ovde u poseti bila predsednica Sharon Barrows, predsednica Svetske federacije, generalni sekretar Međunarodne konfederacije sindikata, gde je na sastanku sa premijerom premijer izjavio da nije znao da nije postojala javna rasprava. Mislim, o tome se govorilo mesecima unazad. Mi kao sindikat smo organizovali jedinu javnu raspravu koja je postojala u Srbiji. Pozvali smo predstavnike vlade, predstavnike nadležnog ministarstva za rad, pozvali smo poslodavce. Svi su se odazvali osim predstavnika države. Znači, država nije imala interesa da vodi taj socijalni dijalog. Tako da socijalni dijalog danas u Srbiji apsolutno ne postoji. Vi imate jednu jeftinu imitaciju socijalnog dijaloga u kome imate kao neke reprezentativne sindikate, kao neke reprezentativne poslodavačke organizacije i državu kao velikog, najvećeg poslodavca,
Ali sa druge strane imate problem u tome da taj dijalog ne postoji. Vi imate socijalno-ekonomski savjet koji je posle 3,5 godine sada povećao minimalnu cenu rada za 7 dinara, što je ponižavajuće. To vam je par stotina dinara, znači to je bukvalno ponižavajuće. Oni svih tih 3,5 godine apsolutno ništa nisu radili. Ali su svi akteri, svi učesnici socijalno-ekonomskog savjeta dobili ogroman novac za apanaže, odnosno za taj nerad. Opet kažem, sve to nasleđeno iz nekog prethodnog perioda. Znači, sindikati su ovde postali praktično samo pokriće za neke loše stvari koje država treba da radi. Ukoliko država treba da otpušta ljude, ukoliko treba da donosi neke loše zakone, oni imaju svoje sindikate sa kojima sve to dogovore, potpišu, onda se tu malo kao digne neka dževa, oni se kao nešto pobune, organizuju se neki mikro protest sa par stotina ili par hiljada ljudi i sve prođe kao poloju. A svi mi drugi, znači koji smo uslovno rečeno alternativni, ne možemo da dođemo u situaciju ne samo da odlučujemo o nečem, nego jednostavno ne možemo, znači mi smo potpuno stavljeni u jedan položaj gde nas država na svaki mogući način ne samo da nas ignoriše, nego nas nekim zakonskim rešenjima prosto gura u to da mi jednostavno nestanemo sa scene. Imamo jedan paradoks da je recimo evo sad pre možda nekih 10 ili 15 dana potpisan jedan kolektivni ugovor u zdravstvu koji sva prava omogućava reprezentativnim sindikatima. Slično je u prosveti. Mi ćemo kao sindikat recimo podneti Ustavnom sudu jednu tužbu, odnosno mišljenje da li je ustavan kolektivni ugovor u kome neko može da dođe da kaže da predstavnik reprezentativnog sindikata u preduzeću ili ustanovi ima mogućnost da koristi sve benefite ovog sveta, a onaj koji nije reprezentativan, on apsolutno nema pravo ni da postoji. To je diskriminacija, to nije u skladu sa Ustavom i mi ćemo isto tako sve takve kolektivne ugovore probati da osporimo, ne zbog toga što smatramo da treba da ih potpišu, ne treba da ih potpišu reprezentativni, treba da ih potpišu reprezentativni, ali hajde da uvedemo red na sindikalnu scenu, jer reprezentativnost u Srbiji nije utvrđivana od 2005. godine. Znači, evo, punih 10 godina, sad u maju će biti kako niko nikada nije utvrdio reprezentativnost. To bi vam bilo isto u prevodu kao kada bi jedna vlada dala po isteku mandata od svoje 4 godine, dala sebi mandat još 4 godine, pa još 4 godine. Znači, i da nikad ne proveravaju volju birača ili volju građana. Tako vam je u sindikatima. Neki sindikati su 2005. godine dobili tu reprezentativnost i oni baštine ovih 10 godina. Znači, potpisuju sve kolektivne ugovore, a sada pokušavaju, naravno, zajedno sa državom, da sve nas drugi ograniče i da svima nama drugima prosto stave do znanja da ukoliko neko sutra hoće da postane član sloge, on apsolutno nema nikakvog interesa, jer može da privuče maltene sve člana u jednom preduzeću ili ustanovi, ali ako nije reprezentativan na nekom republičkom nivou, onda je to nešto što prosto njemu ne dozvoljava da može da radi svoj posao. E, to može da bude jedna crvena lampica za sve nas koji nismo reprezentativni, da probamo da se udružujemo i da probamo da nađemo taj neki minimum zajedničkih interesa kako bi mogli da nastupimo prema državi, a u Srbiji ima dosta tih, da kažem, sindikata koji ne pripadaju ni jednoj republičkoj organizaciji, gde bismo nas, da kažem, nekoliko tih republičkih organizacija uz pomoć granskih sindikata ili recimo većih sindikata kod poslodavaca, kao što je recimo Policijski sindikat Srbije, kojim se on prilikom zahvalio na domaćinstvu, da recimo napravimo jedan front ili jedan blok koji bi mogao da parira tim sindikatima i koji bi mogao da proba da taj socijalni dijalog uvede u neki red. Ja moram samo da se nadovežem još jednom rečenicom da to nije samo kod nas slučaj. Sličan slučaj bio i u drugim zemljama u okruženju. Ali što je simptomatično, da su u svim zemljama u okruženju pre ulaska u Evropsku uniju zadnji na redu bili ti zakoni o sindikatima i zakoni o socijalnom dijalogu. Znači, svi drugi zakoni su bili usklađeni sa evropskim zakonodavstvom, a ti zakoni su ostali kao posljednji. Znači, bukvalno taj segment društva niko ne želi da uredi. Pa čak i one zemlje koje, da kažem, su eto u Evropskoj uniji već duže vremena, Bugarska, Rumunija, Hrvatska, taj segment su uređivali, znači, zadnje godine ili možda zadnji mesec pre nego što ušli u Evropsku uniju. Tako da ja ne verujem, ukoliko mi ikada budemo bili članovi Evropske unije, mada sam i tu skeptik, mi ćemo te zakone što se tiče radnika usklađivati onog trenutka kada budemo, da kažem, bili tu negde pre ulaska. Ja iz te vaše priče zaključujem da su pravo kada kažu dok je radnicima u Srbiji sve gore, nekim sindikalcima je sve bolje. Apsolutno, ja se slažem. Ja ne bih volao, mislim da je suviše bilo te neke zle krvi među sindikatima, da bih ja sad govorio o tome šta su pojedine kolege zaradile, kako su došle do nekog enormnog bogatstva, ali je činjenica ta da
dokle god su sindikati plaćeni od strane države, radnicima ne može da bude bolje. Onog trenutka kada sindikati budu postali organizacije koje će se finansirati isključivo od članarine, kada predsednici sindikata ili predstavnici koji god da su budu bili plaćeni od sindikalne članarine, pritom ne dobijući nikakve apanaže od strane države, znači za, kroz raznorazne savete, upravne i nadzorne odbore, donacije od države za jačanje socijalnog dijaloga, znači kada se sa time bude prestalo, onda će radnici moći da očekuju, jer prosto taj predsednik sindikata ili celo rukovodstvo sindikata, ukoliko zavisi od te članarine, ukoliko zavisi od plate, kao što recimo zavisim ja ili jedan deo drugih kolega, koji zaradu primamo isključivo od članarine, e onda će ta priča biti sasvim drugačija. Za radnike, naravno, ne. Jer vi ako danas imate platu od sindikata koja je možda 20% vaših ukupnih primanja, 80% primanja su vam je novac koji vam se obezbeđuje kroz članstvo u nadzornim odborima javnih preduzeća, socijalnog saveta, PIO fonda, nacionalne službe za zapošljavanje, vi prosto nemate interes. Jer sutra kada treba se pobunite, taj ko vas je postavio na to mesto može da vas uslovi bez problema i onda jednostavno može da vas smeni, naravno, i onda ste tu u toj situaciji bespomoćni. Udruženi sindikati Srbije Sloga su bili žrtva jednog dela, ne mogu da kažem da smo bili žrtva urote cele države, daleko od toga, mislim, nismo u paranoji, ali činjenica da su određeni delovi državnih struktura imali učešće u pokušaju razbijanja udruženih sindikata Srbije Sloga početkom jula ove godine. Iz jednog razloga, zato što smo mi bili najglasniji u kritici Zakona o radu. Znači, mi nismo bili neprijatelji, niti smo bili apsolutno protiv bilo koga. Mi smo samo ukazivali na činjenice šta Zakon o radu donosi radnicima i znači koje loše strane tog zakona na koje mi moramo da obratimo pažnju. Naravno, smo bili pokušani od strane, da kažem, jednog dela, jednog ministarstva, znači da budemo slušeni, zato što je ideja bila da sindikat podrži Zakon o radu, a to bi za njih bio efektan pogodak da neko ko je taj zakon kritikovao preko noći ili jedan put promeni mišljenje i podrži Zakon o radu. Naravno, nisu uspeli u tome, ali hoću da kažem da kada god iskočite iz nekog klišeja, onda možete da predstavljate problem i onda možete da imate posla sa državom, gde se država na direktan, na najdirektni način umeša u to da prosto jedan sindikat razbije, da ga oslabi, da ga ućutka, i to je ono što je prosto, da kažem, fakat i nešto što tako funkcioniše, nažalost, kod nas. Ja se nadam da će do toga doći do neke promene, nadam se da će država sindikate prihvatiti, sve sindikate, govorimo o svim sindikatima, prihvatiti kao relevantne socijalne partnere i protivnike, a ne neprijatelje, to je velika razlika. Danas kada vi kažete, mi smo svi sindikata prosto izloženi medijskom linču, jer danas kada vi kažete nekom sindikalac, a odmah se stavi, to je lopov, to je... Izloženi medijskom linču. Jesam, jesam. Jedno vreme sam bio izložen medijskom linču i to je bilo otprilike negde u julu mesecu, upravo u trenutku kada... Ste postali savjetnik. Da, kada sam postao savjetnik predsednika vlade Vojvodine, a istovremeno kada je donošen Zakon o radu. Jer u tom periodu je imao za cilj da se nekoliko, uključujući i druge kolege iz sindikata, ne samo ja, imali smo za cilj da, izvinjavam se, da budemo diskreditovani. Znači, potpuno da oni koji se bore protiv Zakona o radu budu predstavljeni kao lopovi, budu predstavljeni kao neradnici, budu predstavljeni kao neki ljudi koji su opljačkali radnički novac i tako dalje i tako dalje. Ja sam u tome bio, da kažem, najglasniji i sindikat koji sam predvodio i logično da je, izvinjavam se, logično da je trebalo da budem diskreditovan na jedan najgrublji mogući način, a istovremeno je tu umešana i politika, jer sam ja u tom trenutku, znači, bio izabran kao za savjetnika predsednika vlade autonomne pokrajine Vojvodine za rad i radne odnose, i to je nešto što je apsolutno, da kažem, sa ponosom mogu da kažem, iz prostog razloga što bi svaki premijer i svaki predsednik države trebalo da ima nekoga iz sindikata za savjetnika, zato što bolje razume radničku problematiku. Od kada sam ja savjetnik u vladi Vojvodine, znači mnogo je lakše, iako Vojvodina ima mnogo razvijeni socijalni dijalog od ranije nego što ga ima na republičkom nivou, mnogo se lakše neki problemi rešavaju i mnogo lakše dolazi do razumevanja između radnika i poslodavaca. To je ono što
nažalost, niko do sada nije uvideo kao jednu izuzetno dobru mogućnost, jer ako vi dovedete u vladu Srbije jednog, ne znam, Strauss-Kahna, Guzenbauera, Frattinija, to su ljudi koji vas savjetuju kako da uništite srpsku privredu. Ja mogu slobodno to da kažem, to su ljudi koji su radili za međunarodne finansijske institucije i koji su prosto radili na takav način da su spremali privatizaciju, kao što je recimo Strauss-Kahn u Francuskoj privatizovao francuski Telekom. Znači, on je bio taj inicijator privatizacije francuskog Telekoma. Znači, oni savjetuju državu i to ja u tome ne vidim ništa loše. Ako država smatra da treba neke stvari da prodaje, neka uzme ljude koji možda mogu da pomogu. Ali ako hoćete da imate razvijen socijalni dijalog, onda morate da imate ljude iz sindikata koji mogu da vam pomognu i koji mogu da vam skrenu pažnju na određene probleme koji mogu nastati, koji mogu da razumeju radničku klasu. Jer znate kako, ne može niko na vlasti koji ima, mislim da se ne bih utopio pa kažemo, ne znam, ministar ima platu 98.000 dinara, kažemo, on od toga možda živi. Mislim, to je smešno. Mislim, ja neću da ulazim u to kako on zarađuje novac i kako dobija, ali sa 98.000 dinara, a ima nekoliko odela koji vrede, ne znam, po par hiljada evra, to je prosto nemoguće. Ali sa druge strane... Možda ima sponzore. Moguće, ali da bismo izbjegli te sponzore, neka on ima 1.000.000 dinara platu, ali neka svoj posao radi kako treba. Ali je problem u tome što oni ne mogu da razumiju gladne radnike. Kako može neko ko ima ogromna primanja i ko nema dodirnih tačaka sa realnošću da razume radnika 14. oktobra koji nije primio platu 24 meseca? Kako će taj sad čovjek koji mora da ide na posao, a nema sutra deci da odnese novac da kupi parče hleba, da kupi mleko ili ne znam da ne pričamo o nekim drugim osnovnim potrepštinama koje danas čovjek treba da ima, kad ne može da prehrani svoju porodicu, ne samo 14. oktobra, to su desetine, pa da ne kažem stotine firme u Srbiji. Pa onda ako hoćete da razumete te radnike, onda morate da imate dodirnih tačaka sa nekim ko je u toj branši. Ja sam igrao slučaja proteklih 6 ili 7 mjeseci obišao celu Srbiju, baš zbog tih problema koje smo imali u sindikatu i svega toga, znači bio sam na terenu sa ljudima, znači bio sam u svim fabrikama, još dok sam radio u Železari, peo sam se na dizalicu sa radnicima, u 11 sati, u pola jedan sam imao sastanak sa tadašnjim premijerom Koštunicom, znači morate da imate dodirnih tačaka sa svim segmentima društva i da taj segment društva najsiromašniji sutra prenesete nekom ko treba da odlučuje o njihovoj sudbini. Nažalost, to kod nas nema niko sluha. Kada su izbori, kada su predizborne kampanje, političari se kunu u narod, kunu se u radničku klasu, obećavaju bolje živote, obećavaju, da kažem, kule i gradove, a kada dođe na vlast, oni prosto taj narod zaborave. Prosto taj narod više ne postoji za njih i on je samo jedna glasačka mašina koja se aktivira na svakih 2, 3 ili 4 godine, koji, nažalost, kod nas ima kratko pamćenje i koje vama brzo zaboravlja ono šta je neko obećao i šta je uradio, pa onda posle toga primaš novo obećanje. Mislim da naš narod ima taj problem generalno što otprilike naš narod voli da ga lažu. Ja definitivno sam shvatio da je to tako, jer što više nekoga lažeš, on ti više veruje. Prosto tako ispada. Jer kad bismo danas imali situaciju, kada bismo stavili ono šta su naši političari pričali i radili u proteklih 10, 15, 20 godina, pa nijedan ne bi trebao da ima glas svojih članova porodice u kući, s obzirom na ono što su pričali, šta su radili i dok su državu doveli. A kamo li o tome da pričamo o nekih 20, 30, 50%? Prosto, na zapadu se zna, imaš jednu politiku, ja moram da naglasim, recimo, evo, veoma velika verovatnoća da Aleksis Cipras u Grčkoj postane premijer. Znači, predsednik radikalne levice Siriza. Inače, Aleksis Cipras je moj dobar prijatelj. Pošto sam ja član sindikata mreže preuskoj levici, imamo često, da kažem, tih nekih susreta. Evropska levica, odnosno Siriza, ima jedan svoj put. Oni su protiv štednje, oni su protiv Evropske unije, oni su protiv ovakvog načina funkcionisanja države Grčke i Evropske unije. Oni su na toj svojoj doslednosti došli od 6% do danas imaju preko 30%. Ali samo zbog toga što su dosledni politici. U Nemačkoj Die Linke partija, ili Nova levica u prevodu, je partija koja je protiv Evropske unije i koja ide na izbore svesna da nikada neće ući u vlast. I birači takvih partija, oni su svesni da te partije nikada neće ući u vlast, jer niko neće sa njima u koaliciju zato što su protiv nekih evropskih vrednosti. Ali oni svakim danom ili svakom godinom dobijaju na popularnosti zato što se drže svoje politike. Kada bi oni sutra ili za mjesec dana ukoliko uđu u vlast promenili svoju politiku,
oni bi nestali za mesec dana sa političke scene. A kod nas to nije tako. Kod danas možeš da kažeš jedno, sutra drugo, preko sutra treće, obećanja dolaze dan za danom, svaki dan imamo nova obećanja, ono što je rečeno prekjuče danas se zaboravi, ko zna šta će biti sutra, i radnici Srbije polako tonu i propadaju. Mi danas imamo istorijsku nezaposlenost. Znači, ovo što se govori o tome da ta nezaposlenost manje ne potpuno neistina. Pa dovoljno je uzeti matematika, egzaktna nauka. Uzmete matematiku i izračunate da Srbija danas ima 1.700.000 da kažemo zaposlenih, ima skoro 800.000 nezaposlenih, kada se to sabere, kada se podvučete preko 30% nezaposlenih. I sve ovo što govore 17, 18, 20 je potpuno neistina. Pa dovoljno je samo ući svako ko malo poznaje matematiku za 30 sekundi ima da izračuna da je nezaposlenost u Srbiji preko 30%. Ali to se servira narodu, to se servira ljudima, a ljudi ne žele da uključe svoj mozak i ne žele da se bave svojim problemima, pa da sami vide kakav je njihov problem i da probaju da iz tog problema izađu i da vide da u stvari sve što im se servira je laž, nego jednostavno eto prosto veruje tim obećanjima, veruje Pinku, veruje Farmi, veruje ne znam tim nekim medijima koji nam serviraju hleba i igara, i prosto je to zatopljivanje celog naroda, prosto ceo narod dolazi u situaciju da jednostavno je opčinjen nekim stvarima, a da uopšte ne živi u nekom realnom svetu. Pa dovoljno je samo vidjeti da Nacionalna služba za zapošljavanje, ukoliko se jedan dan zakasni, ona skida automatski lice sa Nacionalne službe. Da, to je dodatna stvar, što znači dovodi do toga da sigurno na tih gotovo 800.000 nezaposlenih, 792.000 koliko ja znam zadnji podatak, je da sigurno još nekih 100.000 i 200.000 ljudi nije na toj evidenciji, prosto od Nacionalne službe za zapošljavanje nema ništa. Znači, morate da idete jednomesečno se prijavljujete, a pritom ili u tri meseca, a imam problema recimo da su ljudi, ja sam u jednom slučaju bio svedok u Smederevu da ljudi koji recimo nemaju posao, žive u nekim udaljenim selima, da prosto nemaju novca za autobus. Da on mora doći da se prijavi na evidenciji, samo da ga evidentiraju, a pritom nema ništa toga. I onda na taj broj od tih 800.000, kada se nadoda još jedan broj, onda dolazimo do toga da je to još veća nezaposlenost. Ali, hajde da se držimo gole statistike, i ta gola statistika kaže preko 30%. Kako računa ministar Vulin, koji kaže da je smanjeno, ja ne znam kojom se on računicom vodi, ali činjenica da se onom istinitom i pravom računicom uopšte ne vodi. Gospodine Veselinoviću, mi smo stigli do kraja, pa evo samo za kraj da kažemo šta je sledeći korak sindikata Sloga. Udruženi sindikati Srbije Sloga će u narednom periodu, znači upravo ovo što ja sad radim, znači obilazim u teren. Znači ono što je nama ključna stvar je širenje mreže i obilazak terena. Znači mi smo ovde u Kruševcu, sad postojimo kao sindikat već nekoliko godina unazad, sada smo znači u jednoj fazi formiranja jednog gradskog odbora, imamo već neki 7 organizacija znači ovde u Kruševcu, imamo još nekoliko koji su u fazi osnivanja koji će se priključiti, tako da je ceo taj naš naredni, svi ti naši potezi, svi ti naši koraci su usmereni ka tome, znači da širimo mrežu, da idemo po terenu, da razgovaramo sa ljudima. Juče smo ovde imali jedan sastanak, danas ja isto recimo idemo u Cooper Tire, obilazimo malo fabriku, pričamo sa ljudima, govorimo im, i samo to širenje mreže i samo to, ne mogu da kažem buđenje naroda, jednostavno to nije to taj sistem, ali jednostavno pokušaj ubeđivanje ljudi, odnosno pokušaj toga da ljude ubedimo da smo mi prava organizacija koja može da zastupa neke interese i da treba da nam daju šansu, je neka naša, uslovno rečeno, kampanja koju mi vodimo. Znači, bukvalno nas nekoliko smo non stop na terenu, non stop smo na putu, u kontaktu sa ljudima, i to je ono što je neka naša misija u narednom periodu. Ne mogu da obećam, niti želim da bilo kome obećam bilo šta, zato što prosto dok ne dobijete taj neki dovoljan broj ljudi da možete da pregovarate sa državom, ne da budemo reprezentativni, ne želimo da budemo reprezentativni u ovakvom sistemu dok se taj zakon ne promeni, ali dok ne budemo skupili dovoljan broj ljudi koji nam veruju, da razbijemo tu neku medijsku blokadu time što ćemo doći do svakog čovjeka na terenu, mi ne možemo nikad bolji život da obećamo ljudima. Čak ni tad je nemoguće, morate imati sa druge strane sagovornika ili partnera koji želi da vas razume, ali u svakom slučaju naša misija je da postanemo jedan relevantan sindikat, iako smo i danas prepoznati. Zaboravio sam da kažem da smo članovi
sindikata pri Evropskoj levici, članovi Evropskog socijalnog foruma. Sada smo pozvani, znači, na kongres Svetske federacije rada, najveće svetske sindikalne organizacije. Znači, iako smo najmlađa sindikalna centrala u Srbiji, mi smo prepoznati u svetu kao pravi borci za radnička prava. Iskreni borci, nepodmitljivi, nepodkupljivi, ljudi koji se bore, znači, za svoje ideje do kraja, i to je ono što mi želimo da kažem, da prenesemo radnicima Srbije, to je ono što hoćemo da dopremo do svakog preduzeća, do svakog radnika u Srbiji. To je vraški težak posao, treba nam još mnogo ljudi, ali smo otvoreni, primamo sve borce koji hoće da se bore, prave, iskrene ljude, čestite, one koji imaju hrabrost, ne trebaju nam kukavice, sa takvima ne funkcionišemo, drugačiji smo od ostalih, kao takvi trn u oku svakoj vlasti, iako smo ovaj, da kažem, u jednoj situaciji da smo svakoj vlasti bili trn u oku, i onoj prošloj, onoj pretprošloj, znači od prvih, od da kažem, nastanka sindikata, mi smo bili opozicija svakoj vlasti. I kao sindikat ćemo uvijek biti opozicija svakoj vlasti. Ne neprijatelj, protivnik i opozicija, ćemo se boriti za interese radnika. Hvala vam puno na ovom gostovanju i želim vam naravno da istrajete u toj borbi za radnička prava. Hvala i vama puno. Hvala. Stigli smo do kraja još jednog druženja, za kraj mi je ostalo da kažem da je sa nama i danas bila apoteka Anđela, koja misli i brine o vašem zdravlju. Apoteka Anđela nudi širok asortiman preparata po najpovoljnijim cenama, pored stalnih akcijskih sniženja, to je svakodnevni popust za penzionere od 10%. Apoteka Anđela se nalazi na 4 lokacije u gradu, Dostojevskog 61, Cara Lazara 212, Jakšićeva 4 po stare pijace i Bivolje preko puta Doma zdravlja. Apoteka Anđela radi svih 7 dana u nedelji od 8 do 22 sata. Neka vaš izbor bude vaša Apoteka Anđela. A neka vaš izbor bude i televizija Jefimija i emisija Na kafi sa. Mi se vidimo za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Građevinska firma Vlasina Cigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrže u gradu. Napravite dom po sobstvenom ukusu. Vršimo izradu projekata legalizacije svih vrsta objekata. Brzo, efikasno i po najpovoljnijoj ceni. Građevinska firma Vlasina Cigda, Ćirila i Metodija, bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 444-477. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo.